Odlično. Ja sam Ana Ćurčić. Majka sam dvoje dece, ekonomista sam. Imam 46 godina. Zdravo, Zvezdane. Zdravo. Si dobro? Odlično, ti? Ja super. Vidim. Šta ima na ovo? Matera, mogu tu sad da sedim? Što? Alo. Samo, hoću spaviti. Ništa se ti ne sekiraš. Si dobro? Zdravo. Si oprala zubiće? Pitam, jel si oprala zube? Mislim da je jako nekulturno pitati ime tako u pitanje. Ne vidim razlog čemu tome. Nekulturno da te pitam. Pa da, mislim. Mogu da te pitam jednu stvar? Recite. Tako, i lepo što mi persiraš. Želim da te pitam da zamisliš situaciju da se ovo dešava tvojim roditeljima. Tvoj mami i tvojom tati. I da tvoja mama sedi 5 meseci. I plače. Da joj se život potpuno srušio. Šta bi mislila o Anđeli? Pa vjerovatno da je najgora osoba na svijetu. Najbezosjećajnija. Samo to. Najbezosjećajnija i da je jako zla. Ma šta bi rekla mami? Pa ne znam, ne znam, sad stavili ste me u poziciju gde ne znam šta bih joj rekla, vjerovatno. Šta sam te, ponovi mi. Ne znam zaista šta bih joj rekla. Pa mora da razmisliš, pošto znaš šta ovde radiš, onda je prva stvar koju treba je da razmisliš pre nego što nešto uradiš. Slažem se. Da. A ti kako si? Odlično. Šmekjeru. Kako ćeš da pričaš, a? Vidim da te se ovde svi plaše. Mene? Aha, i jako si preružna. Stvarno? Da. I propao. Stvarno? Da. Toliko od mene, za sad. Da li ima neki džentlmen koji će da mi pokaže gde ću da spavam? Volila bi da to bude brak.